Rotary klub Stara Pazova organizovao je još jedno u nizu humanitarno veče. Amatersko društvo, kreativni centar Artelje iz Indije, pred prepunom pozorišnom salom je izvelo komad Udavače po motivima dela Ženski razgovori Dušana Radovića. Dakle, saradnja sa Rotary klubom Stara Pazova? Saradnja je, još prošle godine smo pokušali da ostvarimo saradnju. Iskreno, moja školska drugarica je član Rotarija i kada nas je gledala još prošle godine, imala je veliku želju da nas dovede u Staru Pazovu. Do te saradnje prošle godine nije došlo, ali evo, ukazala se ove godine prilika i nadam se da ćemo opravdati očekivanje. Kao član ove ekipe sam dve godine, od kad je osnovano za stariju grupu, tako da ovo nam je prva predstava, sad završavamo čak i drugu. Ja sam u Inđiji kao zet došao, a eto sad i živim tamo i kao malo glumac na sceni. Kada si počeo da glumiš? Pa prošle godine kad su počeli predstavu i onda kad su me zvali, ja sam rekao pa eto tu sam i zanima me, pa vidim da ima baš dobra ekipa, tako sam rekao eto ja hoću da učestvujem. Kad si naučio srpski? Kad sam studirao tu u Srbiji, ja sam studirao u Beogradu, ekonomiju sam studirao, završio i master sam završio, ali eto sad živim u Inđiji. A otkud gluma? A gluma zašto mi tašta glumi. Dejan Živković, predsednik Rotary kluba Stara Pazova, rekao je da već postoji tradicija organizovanja humanitarnih predstava, a doniran novac biće uložen u opremu za Staropazovački dom zdravlja. Ove godine smo mi pokušali, napravili smo iskorak u toj priči i probali smo da jednu specijalističku službu, odnosno specijalističku službu ORL, opremimo kompletno sa potrebnim tim sitnim inventarom i malim nekim aparatima koji su njima potrebni. Ove godine smo napravili saradnju sa amaterskim društvom Kreativni centar Artelje iz Indije, koji će odigrati predstavu Udavače. I oni su pristali na ovu priču da bukvalno besplatno odrade ovu predstavu. Svi gosti koji će doći, oni će donirati u vidu ulaznica i u vidu priloga koji će se skupiti i jednostavno ovo donatorsko veče učiniti posebno. Rotary klub će i u narednom periodu organizovati ovakve vrste događaja koji doprinose poboljšanju kvaliteta života čitave zajednice.